I dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli se na izdane emisije Negledam ti ja to. I naravno, kao što imate prilike da vidite, ja se nalazim na fantastičnom mestu, iza mene je bazen. I koga možemo da sretnemo na bazenu, pa nego našeg dragog Dušana Đakića, da se malo odmara i priprema za neke nove pobede. Dobar dan, Dušane, kako si? Dobar dan, s moje strane. Čoveče, s ove strane mi je malo lepše. Ovaj, pa ću vam... Ti bliže srcu vidi, to je. Bliže bazenu. Uvijek kad te vidim, ja sam dobro, šalim se, dobro sam, pripremam se za sljedeće takmičenje, o tome ćemo danas da pričamo, a ovdje provodim vreme odmarajući se i skupujući energiju za treninge. Pre nego što se pokrenemo samo priču o nekim tvojim novim pobedama, eto, prvo želim da porazgovaramo malo i FNC-u koji je bio u samoj areni. Ja sam svedok tome koliko je to bio spektakl. Pa kad su se slegli neki utisci, kako se ti osjećaš posle svega? Pa ja sam duboko verovao u pobedu protiv šampiona Barija. Da, svi, pa mislim da je većina sumnjala, eto, 5 godina se nisam takmičio, on je šampion tu, neporažen je u toj organizaciji, savladao je dosta kvalitetnih boraca i svi su mislili da će na isti način i mene da pobedi nekim gušenjem ili nekom polugom u prvoj rundi, ali to se nije desilo. Imali smo moj tim i ja, koji se sastoji od dva čoveka, Duleta Novakovića i mene, koji je inače bio vaš gost već, on mi je trener. Mi smo jedini duboko verovali u pobedu, malo je falilo u dve prilike na jednu polugu na ruci, na jedno gušenje pred kraj druge runde da ga savladamo, ali eto, on je te večeri slavio, ja mu ovim putem čestitam, tako da sljedeći FNC bi trebao da bude na zimu u Beogradu. Još datum ne možemo tačno da preciziramo, ali jedva čekam. I eto, ja te pozivam, a i tebe isto, da budete moji gosti tamo i da snimate ceo taj proces od dolaska u halu, zagrevanja, izlaska u kavez, same borbe, intervjua posle, čisto da osjetite malo i vi taj adrenalin. Biće mi zadovoljstvo, moram kažem, mnogo mi je žao, nisam mogao da prisustujem sada u areni, nisam bio tu ošto u Beogradu, ali je barem Sanja išla i kaže da je bilo neverovatno i da ta atmosfera, energija koja je bila u tom trenutku ne može da se opiše, prosto za nekog ko gleda sa strane nije isto, ni malo. Da. A meni je Sanja poslala neke snimke. Da. Šali se. Ne šali se, ali snimala sam ga kako je izlazio, kako je dolazio ka kavezu. Do kaveza, da. I ja sam bukvalno tek na tom snimku, a i kasnije na televiziji video da je bukvalno publika ustala, da su svi stali na nogama. To nikad nisam doživeo u svom životu, niti sam video da nekom borcu radu. U stvari jesu. Jesi imao predstavu kada si izašao na samu binu, da taj osjećaj da su svi ustali? Ne, ja sam samo čuo one aplauze i pesmu s koju izlazim od Beogradskog sindikata za sve moje ljude, ali nisam primetio da ljudi stoje jer sam gledao ka kavezu i ka protivniku. Bacio sam onako malo pogled po hali i video sam da je arena prepuna. E onda kad sam ti poslao onaj snimak, im ljudi stoje, rekao joj čoveče, nekako dužan sam Beogradu da im dam pobedu i to ću sigurno pružiti mom gradu i fanovima i navijačima, a i vama, na zimu. E će to biti posljednji meč? Nešto se šuška o Marakani sljedeće godine, ne bi volio baš i Marakanu da propustim. Tako da, eto, jedna arena, jedna Marakana, možda jedno ušće. Danas kao sve dok. Da, tako da, eto, šalim se, eto, arena i Marakana i to je to. Da, moram te pohvaliti, moram ti kažem, napraviti toliko pauzu, boriti se protiv šampiona, izgledati tako u oktogonu, svaka ti čast, prvo i na hrabrosti, na želji i na volji. I iskreno, kažem opet, krivo mi što nisam bio tu, ali će mi biti jako drago i hvala ti na pozivu za decembar, da ćemo moći da ispratimo i kako to sve zapravo izgleda iz vašeg ugla malo, da vidimo kakva je to priprema pred sam meč. Jel postoji nešto što će biti drugačije za decembar, kakvi su vam planovi, kako ćeš se pripremati za taj meč? Da, pa ne verujem da ćemo raditi nešto drugačije, možda samo ćemo napraviti drugačiju strategiju i taktiku u zavisnosti od toga ko mi bude protivnik, ali ja vas moram da upozorim da ćete tu videti sinergiju različitih emocija i osjećanja, pre svega u tim samim slačionicama, jer borci znaju dosta da budu i nervozni, onako i malo i uplašeni, opet i željni pobede i to, tako da se nešto ne uplašite ako neko slučajno bude onako ljud. Ali ti ćeš to na šarom sve da rešiš, čoveče. Ja samo nasmijem i... Da. I svi su male mace. Izvinjam se, da možeš samo kratko da komentarišemo buduću borbu. Kao nema veze, udarit ćemo kolegu. Tvoj kolega da ga... Pa daj kolegu da ga šinemo. To će biti, jel tako, u decembru, datum ćemo vidjeti, već naravno imat ćemo priliku popričati s tobom opet o tome. Da li se
ta Marakana, rekao si, isto se bliži, to je negde sledeće godine, se zna, mesec barem. Pa mi smo sada evo digli taj MMA scenu stvarno na neki veći nivo, jer ovaj, eto, bila je Sanja, ona je sama mogla da posvedoči, sada ne bude da ja sam hvalim nas borce i samu organizaciju, ali ovaj, sva zvučna imena iz regiona su se borila te večeri, osim eto možda dva, tri momka ovaj, koji nisu mogli da nastupe zbog povreda. Ovaj, i cela regija je svesna toga koliko ovaj MMA sport kao takav napreduje, ovaj, da li sam i ja deo tog celog, pa jesi sigurno, cele te zajednice koje boraca koje zaslužen Lem, eto malo možda neskromno sada ja govorim o tome, ali ovaj, ja ću, izvinim, da. Zato što ja sam svedočila o tome, bila sam prisutna u areni, ne želim nikog da umanjim, ali da. Kad su vas predstavljali sve, najveći aplauz je dobio ti, Darko i Vaso. I Vaso, da. Ovaj, pa moram da naglasim da je ovo jedini slučaj u istoriji možda eto borilačkog sporta, osim onog filma Rocky, da je neki borac izgubio u tom slučaju ja, a da sam dobio stvarno samo pozitivne komentare i podršku i publike i čak i šire ovaj, zajednice navijača, ne samo MMA sporta, već sporta kao takvog, ovaj, da sam dao eto motiv nekim mladim ljudima da čak i u porazu mogu da ostanu dostojanstveni i da pokažu ovaj hrabrost. Ne, moram da te pohvalim zato što nisi... Ti si vidjela kakva je meni glava bila? Vidjela sam, ne samo to, nego ti nisi... Ja sam očekivao kad siđem iz onog kaveza, čučić reći daj da ljubim da prođe ili nešto tamo, ništa ono. Nema, došlo na dobro uživa tamo, treći red, razumeš, gleda ona. Ovo je gotovo, ajmo sledeći. Ne, šalim na stranu. Svaka ti čast zato što se nisi dugo borio i da si toliko izdržao posle tolike pauze. To je stvarno za svaku pohvalu, jer... Ali vidi, najjače mi je bio komentar tvoje mame. A što ga nisi ugušio kada si mogao? Da. A tu sam svi komentarisali. Da, dan posle meča, ono ja sad u dvorištu, silazi sa sprata i keva, da ono je kao nešto nervozno. Rekao, šta je bilo, mama? Znaš, ono kaže kad si ga davio ono, u drugoj rundi, rekao da. Trebao si da ga udeviš. Rekao, stvarno majka, rekao, pa i on se nešto pita. Da, kao, ne znam, trebao si kao, znam, rekao, dobro, eto, drugi put. Da, drugi put. Jel znamo koji je tvoj protivnik u decembru? Pa ne, postoji jedan dečko iz Hrvatske koji je ovako solidan, kvalitetan borac, Luka Šumić ili Luka Sumić, ne znam, Sumić piše tamo na Instagramu i na društvenim mrežama, tako ne mogu da se ne uredi nešto sad, ne mogu tačno prezime da pogodim, borio se ovaj, dosta puta, ima i ovaj, skoro mu je čini mi se 10 pobjeda, 5 poraza, on je izrazio želju i rekao je da ću ja da mu budem lak posao, pa ja se s tim ne slažem, ali mislim da će to biti zanimljiv posao ukoliko se desi, pre svega za publiku, jer ja to ovaj, volao bi, prihvatio bi tu borbu protiv njega, a ovaj, za Marakanu eto vidjet ćemo koga mi budu organizatori dali. Ako, ovaj, ako me budu pozvali, ja mislim da će me zvati da se takmičim ako dođe ovaj, do toga, jer svi su vidjeli kako je ovaj, publika reagovala na mene i ovaj, ja se još jednom zahvaljujem ovaj, mom gradu i svim ljudima koji su iz drugih gradova došli da nas podrže. Ne samo iz drugih gradova, nego iz susednih država. Da, pa bilo je dosta, na primjer, na merenju je bilo ovaj, ne znam, ljudi iz Makedonije, iz Austrije, došli su čak naši ljudi iz Irske, to da gledaju, stvarno, da se ne urede ljudi iz Srbije ili iz Beograda, ali moram posebno se zahvalim tim ljudima koji su eto odvojili vreme i finansijska sredstva na kraju dana i živce da dođu ovaj i da mi pruže podršku. Mislim da će biti sad još bolje u decembru, recimo očekujem, pošto znamo kako je bilo u areni, onda su ljudi bili toliko oduševljeni da će sad biti još bolje. Da. Reci mi, kad krećeš da se pripremaš za sam decembar? Ja sam krenuo već sada sa priprema, ovaj... A sam neki pik, sam neki vrhunac tih priprema će otprilike da bude negde 2,5-3 mjeseca pred meč, gde ovaj, već moram sad da upozorim moje drugare, prijatelje, poznanike, gde kreće onako jedna ovaj, sociološka izolacija od ljudi. U tom periodu se ni ne javljam na telefon, ne volim ni nešto da se specijalno družim. Znači su mi preteški treninzi, dugo traju, mnogobrojni su, ovaj, treba mi vremena i za oporavak od istih, tako da ovaj, gledam da se što manje kreće među ljudima, jer koliko god ja volim i prijatelji, poznanike, i drugare i sve to, to sve iziskuje i vreme i energiju, ovaj, a ja sve to želim da sačuvam za trening. Da, ja znam da sad kad je bilo ovo za arenu, da si ti baš na WhatsApp storiju napisao da se ja izvinjavam ljudima, mojim ljudima, ali neću se javljati nikome, neću se javljati nikome zbog samog meča. Pa tako je, pa dobro, da, ljudi malo, ne mogu kažem da nemaju obzira, nego ne razumeju to.
Naprimjer, svako od nas se plaši pred meč. Ja se pogotovo bojim, imam problem sa okom, moguće da se desi ako primi jedan udar, ostane skroz slep na to oko. Pritom nisam se borio 5 godina, ali verujte mi, ja sam prijatelj sa svim borcima koji su bili tu na FNC-u. Mi se svi plašimo, da li to neko pokazuje ili ne. Mi se sad ne plašimo da ćemo dobiti batine, ne znam, od protivnika ili ne. Mi se bojimo neke povrede, da ne pokažemo performans kakav pokazujemo na samim treninzima, da se ne obrukamo nekom lošom tehnikom ili strategijom ili taktikom. Jednostavno, ima tu razna sinergija tih nekih emocija i onda čovjek mora se izbori sa svim tima opet i da ne izgori u želji da pobedi. I onda, a to se sve manifestuje u jednom momentu, to je sam meč i nekoliko dana ili nedelja pred takmičenje, jako je teško s tim čovjek da se izbori. I onda se ljudi javljaju, treba mi 20 karata, treba mi 15 karata, prvo mi karte ne dobijamo. Ja mogu da uvedem par ljudi koji su moje porodice i prijatelji. Onda se javljaju ljudi, ne moraš da mi daš karte, zvaćete kad pred tvoju borbu pola sata izađi ispred arene uvedi me. Čuče, mislim, znaš, nije sad, ja nisam Prijović koja će napuni arenu i da pevam i da idem veseo tamo, ja idem glavom i u torbi. Ne mogu ja sad razmišljati da li ja mogu nekog da uvedem ili ne. Znaš, tako da ne umanjujem ja zanimanje pevača, ne mislite pogrešno, oni idu veseli tamo, mi nismo baš preveseli. Tačno, i pritom mora da se fokusiraš ozbiljno, jer što kažeš, glava ti u torbi i to uopšte nije naivno i ljudi koji su u borilačkim veštinama onako poprilično znaju šta znači biti u oktanu protiv drugog profesionalca koji je školovan da te povredi, jel tako? I naravno da postoji poštovanje i sve živo, ali u tom trenutku želiš tog nekog što kaže da one sposobiš, jel tako? Je, da, mislim da se plasira ta tehnika, eto, koju su mnogo brojne počeši od udaračkih sportova, rvačkih, onda to, ne znam, treninga, kondicije, snage, izdržljivosti, to sve treba da se manifestuje i u tom trenutku, te večeri, da ti ostaneš smiren, da te vatra ne proguta, da ne sagoriš u želji da pobediš opet, da ne budeš ni prelagan, da budeš koncentrisan. Zeznuto je delovati pod pritiskom, znaš. Ali mi ti želimo da izdeluješ to na pravi način, da se pripremiš sjajno, da sad uživaš, da. Dok ne dođu ta posljednja 2 meseca, da. Koliko je potrebno da budeš u fokusu, da napuniš se nekom pozitivnom energijom i da kasnije kao pobednik izađeš iz oktagona. Hvala. A mi se ako vidimo... Mi se vidimo. Tada, na samom meču. Ha, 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 ha. Ne, mi se ako vidimo... Mi smo i ovako drugari. Da, šalimo se, mi šalimo se. Ja se naravno šalim i uvijek koristim neku priliku malo da se našalim sa Sanjom, zašto mi je stvarno ovako draga, je tu zboru i tebe, ona mi je jedna od omiljenih voditelja sa vaše televizije. Jo, kako je slatko. Izvini, Samine. Ja se podržam. Da. Da, ono je broj jedan. Nećemo više da me hvalimo, pocrvenut ću novom suncu. Da me hvalimo. To je i sebe. Da me hvala, da me hvalimo. Ako ne voli sebe. Ja jedva čekam, da se dogodi taj decembar i kada ćemo mi moći da prisustvujemo samom ringu, meču i da vam snimimo sve ono što se nalazi iza očiju gledalaca koji će biti u samom, u areni, jel da? U areni, tako da vidit ćemo se, snimit ćemo, prenet ćemo utiske, a do tada pravite red televiziju, jer šta, bit će sve u redu, do nekog narodnog viđenja, nekoj isto lepoj destinaciji kao što je bila danas, vidimo se i uživajte. Ćao.